li ste se ikad zapitali šta je veliki četvrtak? Ok, smara me već ovaj uvod, 4 dana već isto radim, znači veliki ponedjeljak, utorak, sreda, sad je četvrtak. Znači šta je veliki četvrtak? Veliki četvrtak jedan je od najvažnijih dana u hrišćanstvu. Ovaj dan posvećen je posljednjim događajima iz života Isusa Hrista pre njegovog stradanja. Na veliki četvrtak dogodilo se nekoliko značajnih događaja. Tajna večera, Judina izdaja, molitva u Getisimanskom vrtu i hapšenje Isusa. A mi idemo redom. Tajna večera. Na ovaj dan Isus je sa svojim učenicima, apostolima, proslavio Pashu. Taj obrok u hrišćanstvu je poznat kao tajna večera. Tokom te večere Isus je učinio nešto veoma značajno. Uzeo je hleb, blagoslovio ga, prelomio i dao učenicima govoreći: uzmite, jedite, ovo je telo moje. Zatim je uzeo čašu vina i rekao: pijte iz nje svi, jer je ovo krv moja novoga zaveta. Ovim je ustanovio svetu tajnu pričešća, koji je jedan od najvažnijih obreda u hrišćanstvu. Također, tokom večere Isus je oprao noge svojim učenicima. To je učinio kao znak smirenja i ljubavi, pokazujući da onaj koji je najveći treba da bude sluga drugima. Tu je i Judina izdaja, jedan od apostola, Juda Iskariotski, već je ranije odlučio da izda Isusa. To sam pričao u videu za veliku sredu, znači vrati se pa pogledaj. Na tajnoj večeri Isus je rekao svojim učenicima: zaista vam kažem, jedan od vas će me izdati. Apostoli su bili šokirani i počeli su da pitaju: da nisam ja, Gospode? I Isus je tada nagovestio ko je izdajnik. Kada je Juda uzeo zalogaj hleba, Isus mu je tiho rekao: što činiš, čini brže. Posle toga Juda je napustio večeru i otišao u noć. Prema evanđeljima upravo je tada otišao da dovede vojnike. Posle večere Isus i apostoli su otišli na Maslinsku goru, u mesto koje se zove Getsematski vrt. Tamo je Isus osjetio ogromnu tugu i strah, jer je znao šta će se desiti. Povukao se malo dalje od učenika i molio se Bogu. Njegova molitva je jedna od najpotresnijih u Bibliji. Oče moj, ako je moguće, neka me mimoiđe ova čaša, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Ova čaša simbolizuje stradanje koje ga čeka. Dok se Isus molio, učenici su više puta zaspali jer su bili umorni. Isus im je govorio: bdite i molite se da ne padnete u iskušenje. Nakon molitve u vrt je stigao Juda sa grupom vojnika. Da bi pokazao koga treba da uhapse, Juda je dogovorio znak poljubac. Kada je prišao Isusu, rekao je: zdravo, učitelju, i poljubio ga. Nakon Judinog poljupca vojnici su prišli i uhapsili Isusa. Tada je apostol Petar izvukao mač i odsekao uho vojniku, a Isus je rekao: vrati mač u korice, ko se mača lati, od mača i strada. I iscelio čoveka kome je uho bilo odsečeno. I sva ova dešavanja dovode do Velikog petka, najtužnijeg dana u hrišćanstvu. Tako da eto, ostavite like, komentar, subscribe, zapratite nas na našem YouTubeu jer nam tamo treba vaša podrška, a mi se vidimo u sljedećem klipu.